Dobro mi došla. Ti si prava osoba sa kojom treba pričati na ovu temu. Ne znam samo da li si navikla da sa druge strane imaš neko ko sedi ili taj neko mora da legne. Aha, ne mora da legne, ali ako nekad prija, okej. Okay. Gusar, koza! Jao, moja ruka, jao, boli me. Psihoterapeut, kao što rekoh, prava osoba da pričamo danas o empatiji, posebno o empatiji kod dece. E sad, mene interesuje, da li se ljudi rađaju sa tim usađenim genom ili se empatija razvija tokom života? Da li je urođena ili ne, to su sad više, to je dilema i za naučne krugove. A? Ono što svi znamo jeste da beba plače kada čuje druge bebe da plaču. Ali to jesu prvi znaci empatije, prvi znaci da ja osjećam tebe, osjećam šta, kako ti je, ne znam šta je, ali osjećam. I onda tako kreće krug dalje kroz razvoj. I ono što je najbitnije da bismo razvili empatiju jeste da je prvo osjetimo na svojoj koži. I to je, eto, neka formula, zapamtite, ili ključ. Bitno je prvo da je osetim da bih mogla da u stvari ja dalje to pružim. A kada mi da očekujemo deteta da je potrebno da ono oseti tu emociju? Koliko dete bi trebalo da ima godina? Rekla si već kada se tek rodi pa čuje plač. Ali da ono bude svesno toga? Da, svesno, dok dođemo do svesti, uglavnom su prve godine života nesvesne, ali ono naše veliko nesvesno koje imao i Freud, koji je pričao da je naša svest kao jedan ledeni breg, ono što viri je svesno, a ono veliko je nesvesno. I o tom velikom nesvesnom jesu uglavnom prve godine života kog se ne sećamo svesno. I taj deo života mnogo utiče na nas. Tu je negdje empatija kao i sve ostalo. I kada su u stvari oni spremni, vaše pitanje je kad su oni spremni da zamisle šta je to, odnosno da se stave u tuđe cipele, da vide tuđu perspektivu. Pa ne bih rekla na grubo tako, ali negde od treće godine. Oni možda mogu da zamisle prvi put kako to ti, kako to ti nešto razmišljaš drugačije, kako to sad, šta si ti hteo, šta sam ja hteo i tako dalje. A do tada su sve u stvari pripreme kroz to da odrasli uglavnom osjeća njih, da oni shvataju, neko me razume, to je empatija, neko zna šta meni treba. Naprimjer, kada su situacije najčešće vjerojatno oko igračke, kad se otimaju deca i tako dalje, i onda dođe li roditelj pa bude sudija, nemoj, daj mu to, ti si prvi počeo ostaviti, ti si stariji, ti si mlađi, i tako dalje. Za empatiju je, na primjer, u tom slučaju jako korisno da roditelj tu dođe i kaže recimo mlađem, ti si hteo baš tu igračku koju je bata uzeo. Ono će reći da. A onda ovo drugom starijim recimo roditelj da kaže, a ti si se taman zaigrao i on ti došao uzeo. Da. I to veliko da je znak njima u stvari, neko me razume, neko shvata. I to je cela poenta, prvi neki korak. Pa za dalje šta ćemo, kako ćemo rešiti sad taj realan sukob. Ima raznih načina i može nekad roditelj da ponudi, može nekad pitati a šta mislite, kako biste. Ali je taj prvi moment, pa maltene to je ono da ako ne znamo kako nekom empatiju, kako da naučimo nekog empatiji, pa ajde ono bukvalno da ponovimo šta je rekao. I ono što je isto korisno, nema saveta, nema kritike, nema vaspitavanja dok prethodno ne ide ovo da. Ova empatija, jer mi kao ljudi nismo napravljeni da primimo savjet od nekoga za kog imamo doživljaj da nas ne razume. Nego prvo da razume, to je ta empatija, u stvari razumem te kako ti je, odnosno moram da ti pokažem da te razumem. Nije dovoljno što stvarno možda razumem, nego da ti pokažem i onda ide, spreman sam da se otvorim za tebe i da čujem savjet. Konkretno.
Da li to znači da, recimo, kada kod deteta želimo da pokrenemo emociju da smo mi tužni ili da nas nešto boli i sada ako nas udari slučajno igračkom, jer znamo da deca to radi refleksno, da se uhvatimo za to mesto i da kažemo oj, boli me i da počnem da plačem i da vidim da li će njegova reakcija biti da priđe, da zagrli, da poljubi ili bi trebalo njemu pokazati šta treba da uradi. Evo, znači opet dolazimo, koji je prvi korak u tom slučaju? Šta smo mi radili kad je njega bola? I to je sigurno način kako će ono nama prići. Jel? Ne moramo da ga učimo školski. Ja sam skoro, imam 30 godina, ali shvatila da postoje dva principa u životu, pored dobro teorije, ali i na sebi sam osjetila. Jedan je taj školski. E, treba da te naučim ovako. Ovo je žuto, ovo je sivo i to je tako dalje. Znači malo da objašnjamo taj princip. Ex katedra ili kako već. Međutim, postoji potpuno jedan drugi princip kako mi učimo, a to je kroz naše iskustva, kroz naše neke doživljaje i on je mnogo važniji. Ovo ostalo, maltene, evo, često citiram porodičnog terapeuta Jespera Jula, koji kaže, vaspitavanje onako ničemu ne vodi. Ja, mislim, uopšte ne koristi. Ja, ono što ostaje jesu u stvari stvarno naše emocije. Tako da, evo, u ovom primjeru, stvarno kad je njega nešto bolo, kad se on udari, jel te boliš, da, jel, da prođi i tako dalje. Da ljubim da jeste, prođe. Jeste i tako dalje. I okej, onda će i oni to sami limitirati ili ako slučajno ja udare. E sad, reakcija ne bi trebalo možda bude mnogo preterana ili znaju roditelji isto to, joj, boli. I onda vidimo kod deteta koji kreće, a plače previše, koji ne zna šta je uradilo i onda ide, aha, povredio sam majku. I to ide sad malo dublja emocija u tom trenutku, povredio sam nekog koga volim, šta nisam htio, ne znam šta uradih. I onda, recimo, to može biti koren straha kasnije u životu. Neka svaka sitnica može da dovede do neke katastrofe. Jel, ja se igrah tu tamo u mamu, nisam ni hteo i puf, jel, nešto ozbiljno se desilo, kao što je da povredim biće koje volim. To znači da mi roditelji moramo da gajimo empatiju, jer ne mogu deca da nas kopiraju, jer nas kopiraju i preslikavaju sve ono što smo mi, ako mi nismo empatični. Jeste, ne možemo im objasniti ni definicije, ni korene reči. E, dobro, mi smo prvi uzor. Šta može još? Nije sad baš kao zacementirana sudbina kakvi su nam roditelji. U školi pa i u vrtićima tome služe predstave, tome služi književnost. Samo ne onako na način kako smo možda, ja sam takav model imala u školi, da mi ispričamo celu lektiru ili da kažemo, ne znam, neki detalj, kako se zvao neko. Nije to poenta, jel, nego da se stavimo u ulogu svakog lika. Kako je njemu? I ne samo što da se stavimo u tu ulogu, nego bi trebalo to da povežemo i sa sadašnjim iskustvom. Jel, pa evo, kao što je neki lik tamo, ne znam, u bajci to uradio, tako si ti danas posvađao sa Petrom, jel, na primjer. Aha, je tako je bilo Petru kao što je bilo u ovom liku. Dakle, deci je neophodno linkovanje, evo nas, jel, na Link TV-u, da povežemo sa njegovim doživljajem. Što su manja, to više treba. Jel? Tek u adolescenciji, u srednjoj školi, pa zato se psihologija, sociologija, filozofija dolaze u kasnijim godinama srednje škole, razvija apstraktno mišljenje. Što znači razvija ovo kako mi sada pričamo. Aha, ja mogu da zamislim kako li je tebi, a kako li je meni. E, a gde je granica? Gde je granica da dete ne naučimo da sada deli igračke svima, svoj deci koje nemaju, ili da bude previše osetljivo pa da ide po vrtiću, mazi, ljubi i sve ostalo, nego gde je ta granica? Kako da je postavimo? Deca ne znaju gde je granica, ne znaju za sredinu. Njihovo mišljenje jeste crno-belo. I to je dobro dok su deca. Nije dobro kad smo odrasli, a tako razmišljamo, a to se često dešava. I deci je to crno-belo lakše u tom trenutku. I bajke su imaju crno-bele likove i tako dalje. Zašto? Prvo nas uči sigurnost. To nam daje sigurnost. Neko je potpuno zao, neko je potpuno dobar. Aha, dobro. E onda kako dalje malo odrastamo, vidimo da nije tako i tu ima dalje da se uči. Ali to kad kažem uči, to se stvarno misli na godine. Dakle, ne možemo to uraditi ovog meseca, ni ove godine, ali za 4, 5, 6, jel, to će nekako sve da legne na svoje. Tako da, koja god strategija bila roditeljima ili daj svima ili ne daj nikome, ili kako god, u početku je ok, to neće biti zauvek tako. I to ako, naravno, roditelj sad ima svest da dete na tom uzrastu može to. Jel?
I da će biti nekad situacija naravno drugačija, pa će roditelj objasniti, pa dobro, iako sam ti rekao, na primjer, da daješ svima, sada njemu ne moraš, jel, zato što to i to. Ali to deca, dobro, ne mogu možda odmah da primene, ali ostaje, pa će to sa razvojem da se slaže sve, jel, i doći na svoje. Tako da neka oni u stvari se i guraju, i daju, i ne daju, to je sve poligon za učenje. I treba da bude. Jel. Kad smo već kod učenja, u Danskoj je empatija uvedena kao predmet, kao obavezan predmet, neizborni. Gde se mi nalazimo što se empatije tiče u Srbiji i gde su tu naše deca? Da, to je baš dobro pitanje. Ja se pitam svakog dana, jel, gledajući u stvari više odrasle nekako ljudi. Da li smo skloni deci da opraštamo, jer još uvek su deca pa imaju da nauče. A i ta deca će jednog dana porasti. Jeste. Hoće, da, u kakvom okruženju, tako da bih sigurno nekako uvela empatiju. Recimo, to sam se stalno lično pitala, zašto ne bi svako ko polaže vožnju imao časove empatije? Mm-hmm. Mislim, časove o gledanju drugog ugla, časove o tome šta je u stvari, šta su zakoni o moralnom vaspitanju, zašto nešto radim zbog kazne, a zašto nešto radim jer mogu da povredim život tako bez je, obzira da li se. Mm-hmm. Tako da to nam treba, eto, to je edukacija osnovno. A za decu, može i ne mora, vidjet ćemo kako će se danski model pokazati. Za sada je dovoljno ovo što oni imaju, sve segmente, jel, i crtanja i umetnosti. Umetnost je u stvari emocija, umetnost je povezivanje, umetnost je empatija. U prvim razredima osnovne škole jesu glavni predmeti i fizičko, i likovno, i muzičko, i naravno srpski jezik i književnost, gde se izražava emocije, gde možemo da zamislimo, jer mi kad zamišljamo, pričamo kako je nekome, mi onda krećemo da razumemo i sebe. I onda se razvija ta funkcija koja se zove mentalizacija. Deca znaju kasnije, dobro i u tom momentu, ali i kasnije kad odrastu, šta mi je, što sam danas nervozan, pa zato što to. Znaju tačno da navedu, znaju da se smire, znaju o čemu se radi. Učenje književnosti nije samo razvoj rečnika. Jel, kao je se kao dobro, baš nas briga za rečnik, kao navodno nas briga malo u početku, ali nije samo to. Bitno je razvoj psihičkih funkcija. Jel, i to je jako bitno možda objasniti i profesorima i nastavnicima koliko imaju značajnu ulogu i koliko eto, to linkovanje je jako bitno. Ako to već nastavnici ne rade, vidite da ne rade, možete vi onda na taj način čitati slikovnicu ili knjigu sa detetom kući, na taj način povezivati gradivo i naravno zamjena uloga, apsolutno. Aj sad ti budi ovaj, aj sad ja ovaj, jel? Ili ako su deca veća, pošto najčešće me roditelji pitaju za siblinge, odnosno za braću i sestre, jel? To je pritom odlično polje jedno za razvoj odnosa s vršnjacima, za razvoj dijaloga i tako dalje, ali će se to razviti kroz sukobe, neće se razviti mirnim putem. Tako da i sa njima može se radi zamjena uloga, aj sa ti zavisnosti od uzrasta, znači prilagoditi negde od već kad su u školi i tako dalje, probajte kad su manji, ali kad su manji ide kroz igračke. Jel, malo da se zamenimo, aj sad kako zamisli on to, ne znam ako si igraju doktora ili, pa, ili nekih drugih igara, obrnem, aj sad ti budi ona, kako je tebi bilo u ovoj koži, a kako je njemu u ovom, pa zamisli da si tako. Jel. Staviti ga u ulogu. Yes. Mm-hmm. Staviti ulogu i pitati kako ti je bilo. Jel? Jer deca moraju bukvalno prvo da urade, odnosno ne bukvalno i konkretno. Da se nađu konkretno da budu, ne znam, zlikovac u toj bajci, pa konkretno budi, ne znam, jel, taj kome se nanosi šteta i tako dalje. Pa tek kasnije oni mogu da zamišljaju, da oni zamisle, aha, tebi je tako. I ovo generalno i kad radimo i sa odraslima jako je teško. Kad radimo recimo komunikaciju, kako razumeti drugog uopšte kada pričamo, uvek je rešenje zamislite da je u drugoj osobi u glavi beo papir. Znači, evo, kad smo već kod toga, muž i žena najčešće, jel? Jedno dolazi iz posla. Znači, ovaj koji dolazi iz posla, on ima beo papir o ovom šta je ovaj radio. A ovaj šta je radio ima beo papir u glavi šta je tebi bilo na poslu, ne znam šta je bilo. Znači, sve moram da ti objasnim otprilike. Da li mi se nešto loše desilo ili ne, a međutim svi krenu iz svog. Ja treba ovo, treba ono, ma čekaj, slušaj me, nisam ni stigla ovo, ti samo misliš na sebe, a ti misliš na sebe i onda krene ja, kontra nekako, u stvari. A misliš da je to problem što od malena nismo naučili, nismo postavili taj beli papir? Može da bude, da. Znači,
može da bude zato što se nismo stavljali to u tuđu kožu, u tuđe cipele. Evo, tako da sa decom konkretno, evo, ajmo za mene, ajde ovako i veoma empatični moramo biti u tom procesu učenja prema deci. Ipak su deca i stvarno kad nešto ne mogu, ne mogu zato što, ne zato što neće ili ne, su bezobrazni i tako dalje, nego oni nam kažu to su moje granice, ja sad ne mogu da shvatim jel, zašto moj drug hoće jel, nešto što ja neću i tako dalje. Empatija se onda uči čitavog života, od rođenja pa dokle postojimo, jel tako? I u odnosu sa ljudima, a i nekako stalno vagamo kome bi trebalo više da se posvetimo, a kome manje. Jel to sve dolazi sa iskustvom, jel tako? Jeste. Jeste, zato što mi ljudi imamo sve osobine na svetu, svih ljudi. I to je to zašto smo svi ljudi, sa neko manje, neko više. Pa šta ja imam zajedničko sa ubicom, jel, nekad se pitam. Pa nekad kad bi se sastavili u taku, u kožu, jel, možemo da se pronađemo. Evo bio aktualan film Joker, mnogo ljudi me pitao, pa jesam ja, pronađemo se jel, u nekim stvarima. I to je empatija. Jel? E sad, jedno je da ja empatišem i razumem, drugo je ja nemam toliko osobinu kod sebe tu tako razvijenu i neću to pokazati u ponašanju, jel? Neću ići stvarno ubiti čoveka. Jel? Tako je, ali to je već druga tema. Da, da. Znaš što me zanima, pošto si ti mama, a sad si psiholog, i kad vaspitavaš svoje dete, evo konkretno tema empatije, da li tebi lakše ili teže? Toliko toga znaš, a opet želiš da primeniš na dete, ali opet da bude i to spontano, onako ljudski. Yes. Koliko je tebi lako, a koliko ti je teško? Pa jedno i drugo. Teško mi je kao i svima, jel? Mi neke egzistencijalne probleme imamo svi iste. Jel? A lakše mi je što mogu da, možda da kažem da nema straha toliko, da nema, da znam da nema greške u stvari. Da će, i što je najzanimljivije, te greške će tek saznati sa 15 godina najčešće. Dobro, verovatno možda i ranije neke ako primetim, ali će tek to da krene kasnije da izbija i naravno i kad odraste, kad onda bude mogla da dođe i kaže slušaj, mama, ono što si mi pričala stvarno je bilo, jel, preterano, to mi smeta, jel, to nije bilo u redu. I to će se, pa gotovo sam sigurna, desiti. Draga moja, mi smo ovu temu samo onako grebnuli malo, ja bih rekla. Da ovome možemo mnogo da pričamo i da učimo. Kako mi roditelji, a tako i mi kao osobe. Jer život je pred nama i učimo se dok smo živi, jel tako? Jeste. Pozdravi mnogo sve kod kuće i ti i ja se družimo još da razmenimo iskustvo i da učim od ovih što imaju iskustva. Hvala. Hvala i tebi.